Početak godine označava početak novih odluka, planova i želja. I moramo biti dovoljno hrabri, uporni i pozitivni da se zaletimo i da ih ostvarimo. A sve je mnogo lakše uz čašu dobrog vina ili rakije. Zar to nismo naučili tokom svih ovih emisija? Upravo zato ćemo se u narednim minutima prisetiti gde smo sve bili tokom 2022. godine, čije smo sve priče ispričali, kakve smo utiske poneli i kakva vina i rakije krije naša prelepa Srbija. Dan bez vina je kao dan bez sunca, poručuju iz vinarije Milisavljević. Mi smo danas došli da se uverimo u to, da degustiramo njihova vina i ispričamo njihovu priču. Moj današnji sagovornik je gospodin Stevan Milisavljević. Dobar dan. Dobar dan i dobrodošli. Radujem se ovakvim gostima koji imaju kamere i koji će biti u stanju da promovišu ovo o čemu ste vi pričali. To stvarno tako i jeste. Dan bez vina je kao dan bez sunca. Mi smo se u to uverili. Nadam se da ste i vi. Vi niste vinarija koja ima porodičnu tradiciju, ali ovaj kraj ima tradiciju. Kako je sve krenulo? Da, ovaj kraj ima i tekako dugu tradiciju u proizvodnji grožđa i vina. U stvari, ta tradicija seže iz doba Marije Terezije. Naime, još Marija Terezija je u prvoj polovini 19. veka poželjela da sa ovih terena ima vino na svom dvoru. I onda je u tom pravcu angažovala svoje stručnjake da vide gde je to moguće u Bačkoj proizvesti visoko kvalitetna vina koja bi bila pogodna za njen dvor. Ti stručnjaci su došli do Telečke visoravni, a ovo ovde je Telečka visoravan, i onda su se iznenadili kakve su rezultate dobili. Naime, ustanovili su da je ovo izuzetno pogodno tlo za proizvodnju grožđa, zato što se sastoji iz tri sloja zemljišta. Prva dva gornja su humusni i tresetni tamni slojevi, prebogati sa mineralnim materijama. I iza njih je, ili ispod njih je, žuti sloj koji služi kao akumulacija vode koja se lako ocedi kroz te rastriste slojeve. A pošto su oni znali da loza voli da se jako dobro ukoreni, onda im je to već bio, da kažem, signal da je to idealno tlo za proizvodnju grožđa. Šta preporučujete? Preporučujem Cuvée Mystique. To je naše prvo vino koje smo zaštitili kao intelektualnu svojinu, odnosno naziv tog vina smo zaštitili kao intelektualnu svojinu. A osim toga mislimo da je izuzetno visok kvalitet ovoga Cuvée-a. To je u stvari kupaža četiri crvene sorte vina. Četiri crvene sorte koje mi ovde gajimo. A mi ovde gajimo Merlot, Pinot Noir, Gamay Boyadisser i Zweigelt. Živi, zdravi bili, probajte, Živim. Pa ćete se sami uveriti koliko je ovo dobro. Nakon što se proizvede dobra sirovina u vinogradu, grožđe stiže ovde. Kako izgleda taj proces proizvodnje kod vas? Da, ovo je u stvari sala za proizvodnju vina. Enolozi bi rekli, ovde se proizvodi vino. Ja se naravno ne bih saglasio, ja mislim da se vino proizvodi gore, u vinogradu. Kad je bobica dobra, kvalitetna, visoko kvalitetna, onda ovde može da se napravi visoko kvalitetno vino. Mislim da su i enolozi u pravu stvari, ovde se dešava taj sam tehnološki deo proizvodnje vina. Ovaj podrum priča svoju priču. Da, naravno. U stvari, ovo je barik sala, barik podrum. Barik podrum iz razloga što ovde se nalaze barik burada. A barik bure, to je hrastovo bure zapremine 225 litara, koje su unutrašnje strane nagorelo do određenog stepena. I tu odležavaju kod nas crvena vina. Neko stavlja i bela vina u barik bura, međutim, mi smo se opredelili samo da stavljamo crvena vina. Zašto se vina stavljaju u barik bure? Pa razlog je da se tanini iz hrasta i tanini iz vina sjedine, sljube, i da se na takav način vino zaokruži, da dobije svoju konačnu formu, da. I u smislu aroma i u smislu ukusa.
zdravo. Dobro nam došli. Došli. Devojke, hvala vam na gostoprimstvu i hvala na ovom divnom pogledu, čak nam ni vetar ne smeta. Dobro nam došli, hvala vama što ste nam ukazali priliku da se obratimo ljudima i pokažemo šta rakija zapravo znači. Ko je bio inicijator čitave priče? Zapravo naš otac. Sve je krenulo od našeg deke. Vidi se da ste porodično u ovom i da ste pravi domaćini. Znači, odmah nam stiže kako to srpski običaji nalažu, kafica, rakijica. Tako je. Trudimo se da sačuvamo tradiciju uz dozu moderno, kao što možete vidjeti iz priloženog. Moram da vas pitam, ko od vas dve više preferira rakiju i ko je šta dobio od zadataka ovde? Što se tiče samih zaduženja, nekako smo se podelile. Ja sam zadužena za destileriju, sestra je zadužena za restoran, zbog toga što nekako ja više volim sam taj proces proizvodnje i od malih nogu sam imala prilike da posmatram dok je deka pravio, to jest proizvodio rakiju za naše sopstvene potrebe i nekako sam zavolela tu ta neka čar i to pravljenje rakije u porodičnoj atmosferi je zapravo učinilo da ja sada uživam u svemu ovome i da meni ovo ne predstavlja samo neki posao, već i zadovoljstvo. Da nazdravimo, pa da nastavimo priču. Živeli! Živeli. Došli smo do Đurđeva, mesta gde se nalaze vaši voćnjaci. Na koliko hektara se oni protežu? Naš voćnjak se proteže na 11 hektara površine. Imamo 5 hektara zasađeno dunjom, oko 80 ari šljivom, 4,5 hektara lešnika i ostatak je zasađen orahom. Zašto baš dunja i zašto baš šljiva? Naša zamisao je bila da zaokružimo ceo proces, odnosno ciklus u proizvodnji rakije, da imamo i svoje voće koje ćemo kasnije proizvoditi i od njega praviti kvalitetnu rakiju. Na taj način smatrali smo da možemo obezbediti kvalitet u kontinuitetu. Znala sam da ova priča o rakijama neće proći bez muškarca. Jel' tako, Lazo? Drago mi je. Njih dve su mi objasnile da ti najbolje možeš da me sprovedeš kroz proces proizvodnje u njihovoj destileriji, pa da krenemo kronološki. Prvi deo je ovde, gde se vrši alkoholna fermentacija kljuka. Tako je, tako. U suštini ovo je neko početno mesto ili ti baza, gde sveži plodovi voća stižu, odvajamo najsvežije plodove, i one idu dalje na fermentaciju u plastične sudove. Dolazimo do naših kazana, koji su kapaciteta 400 litara, dva kazana koji imaju u sebi deflegmator za prečišćavanje rakije, da izlazi najčistija rakija. U hrastovim buradima odležava šljiva i dunja. Mi preferiramo negde da period odležavanja bude minimum godinu dana. Made in Serbia je sve, a bit će i vinjak koji vidim da je ovde na odležavanju. Tako je, bit će u budućnosti, planiramo da bar odleži 5 godina, vinjak Petica. Doći ćemo na degustaciju, naravno. A ja sada idem da degustiram rakije. Jedna čuvena izreka kaže, u čaši vina je sadržana sva kultura civilizovanog čoveka. Svedoci smo da se svest o srpskim vinima sve više menja, da vinska scena sve više raste i da je sve više vinskih događaja, manifestacija, festivala, sajmova i wine jamova širom Srbije, a u Beogradu čini mi se najviše. Kiko, dobroveče i dobro mi vama došli na još jedan vinski događaj. Dobro nam došli, da. Šta je u trendu ove jeseni kada je vino u pitanju? Kad smo sad već ovde, ajde, moramo da kažemo da su takozvana naturalna vina, gde ne postoji opšte prihvaćen izraz, prirodna, naturalna, ali ta vina su sve popularnija, iako što vidimo ovde tek je počelo da se događa
festival, već i tu dolaze ljudi, znači interesuju ih. Šta nam je to vinarija Lutak donela na ovaj vinski događaj? A vidite ovako, ovdje smo prezentovali našu što zovemo jesenju kolekciju, znači sve boje jeseni, znači imamo 8 sorti vina danas na ovom stolu, 8 etiketa. Od noviteta koje niste još probali imamo Traminac iz Verbe 2022 sa malo dužom maceracijom, rađene u narančasto stilu. Ovo bih vam savjetovao kao probu za danas. Degustacija onda. Recite mi, zašto je baš on u dekanteru? Zbog toga što je još svež, još je nov, još se nije potpuno opustio u tankovima, tako da potrebujemo dekantiranje da bi iskazao svoj potencijal. Da nazdravimo pa da nastavimo razgovor. Naravno, uzdravlje. Uzdravlje. Ovo vinsko kupljenje mi se jako dopada, mnogo je lepo kad je manji broj vinarija i ovo su pre svega oranži i prirodna vina što nama odgovara jer smo mi proizvođači prirodnih oranži vina. Šta vi to učite iz godine u godinu, a šta to treba da nauče ovi mladi vinoljupci koji se tek upoznaju sa srpskim vinima? Pa znate, u ovom poslu učite, nikad ne prestanete da učite u stvari, a ja koliko sam videla, baš ovi mladi kupci su veoma zainteresovani i imaju tu kulturu ukusa i mirisa. I baš mi je drago zbog toga, zato što vidim da su znatiželjni i imaju volje da nauče. Tako da ta vinska kultura u Srbiji se drastično menja u pozitivnom pravcu. Evo večeras na Dobrom glasu je Tamjanika koja je, da kažem, premijera, vino koje treba uskoro da izađe na tržište. Za sad svidela se ljudima, vidjet ćemo kako će biti nadalje. Donili smo Tamjaniku koja je onako, da kažem, uzorak iz Bačve, znači vino koje još uvijek nije potpuno spremno, ali eto kako ljudi kažu, oduševljeni su i nadamo se da će se lepo prodavati i lepo piti. Koje grožđe ima najviše potencijala? Iz 2022. Samim tim što je najstariji zasad koji imamo, ta žilavka hercegovačka koja je možda jedina u župi, taj stari zasad, ili možda čak i jedina van Hercegovine, a možda čak ni u Hercegovini toliko starih zasada žilavke nema, iz 31. godine daje neverovatno grožđe. Vinograd je nažalost na kraju životnog veka i već ne postoje nikakve intervencije, operacije koje ga mogu spasti, on polako umire, ali svake godine daje jedno 300-400 boca neverovatnog vina koje se praktično i nametnulo kao prvo vino vinarije i neko, da kažem, vino od grožđa koje je stvarno specifično za ove prostore. Jedva sam došla ovde na red od ljudi koji su želi da probaju vaše vina. Pa to se dešava kad jedna vinarija napravi dužu vremensku pauzu sa nastupima na festivalima i generalno na srpskom tržištu, što se desilo i Borisu i Subotice. On se malo više u jednom trenutku orijentisao mađarskom tržištu, ali sada se odlučio da malo povrati svoj ugled i svoje tržište u Srbiji, tako da ovim sajmom najavljujemo jedan intenzivni povratak na manifestacije, pogotovo ove jeseni, zime i narednom periodu, ali i u beogradske restorane, vinoteke i tako dalje. U to ime živeli! Pozdravljamo! Suncem okupane padine Fruške gore oduvek su davale svojevrsni pečat u vinogradarstvu i vinarstvu. Svojim prirodnim geografskim položajem vinogradi porodice Trivanović proizvode grožđe odličnog, a vina još boljeg kvaliteta, tradicijom dužom od 60 godina. Pa vidite, pošto mi iz Erdevika, jel, tamo je u tom našem Erdeviku nekada svaka kuća maltene imala vinograd i proizvodila je i vino. Za svoje potrebe, malo za komšije, malo za slave i tako. Ponekad se nešto i prodalo. To vam je u krvi, dakle? Da. Zato nas ovaj deo Srema od pruge Beograd-Zagreb prema gore se zove Vinski Srem, a onaj prema dole zovu Svinski Srem. Jer oni gaje svinje, proizvode svinske prerađevine i tako dalje. I mi radimo prerađevine da bi mogli piti vina, ali proizvodimo vino, oni ne mogu jer nije ni zemljište, nije ni teren, nije ništa. Ovde su neke od nagrada, u hodniku su još, koliko one znače?
U početku su bile srebrne, odnosno bronzane medalje, sad bez srebra i zlata se nikad ne vraća. Ne vraćate se kući. Ne. Daje sad dobru volju i veću volju da radimo. Da, vetru leđa. I da što kvalitetnije proizvedemo vino. Ovo je Pinot Grigio. Ovo je prvi posađeni vinograd u novije vreme koji sa kalemima Pinot Grigio. Recite mi, prvi posađen vinograd? U novije vreme. U novije vreme. Koje godine je to bilo? 2007. 2008. On je 8. Je li to vaš omiljeni vinograd? Jeste. Ovaj potez, kako zovu? Ovaj potez se zove Blaževac. Znači, sve je blaženo ovde. Zato sam ja našla detelinu sa 4 lista. Ovde. Tako je. Bela vina odležavaju u inog sudovima, ali neka i stavljate u barik urad. Šta odležava u bariku? U bariku Chardonnay, uglavnom ovde. A od crvenih? A od crvenih ide Cabernet Sauvignon i Shiraz. Koliko dugo odležavaju? A u baricima ovi bela vina 4-5 meseci, a crvena vina godinu dana. Pre nego što krenem kući, došli smo do ovde da ja etiketiram svoje vino za uspomenu. Evo, izvolite jednu bocu Pinot Grigio. Pre svega, da vam se zahvalim na gostoprimstvu, bili ste divan domaćin. A vi još bolja gošća. Želimo vam puno uspeha, želimo vam još puno nagrada, pa ćemo doći ponovo na čašu razgovora i čašu dobrog vina. Tako je. Pa ja mislim da sam položila. Nije loše za početak. Čuvena izreka. Izvinite što vas prekidam sada u ovim radovima, ali došla sam da ispričamo priču o vašoj vinariji i za početak baš ovde u vinogradu. Odlično. Odlično, tačno, to mi je najdraže mesto. Znači, ovde vi uživate i provodite svoje slobodno vreme, s obzirom na to da ste vi neko ko se u Srbiju vratio posle dosta godina. Jeste, rešio da ovde provede svoje penzionerske dane. Jeste, na i da zasadi vazduhu, svoj vinograd. Da se čuvam korone. Je li tako? I to mi je neka satisfakcija. Ne moram ići na neku vikend kućicu. Kad imate ovako imanje. Šta imamo ovde od sorti? Od sorti imamo, s obzirom da je to moj prvi vinograd, dobro. Nije sve to baš tačno kako treba. Najbolje bi bilo je dve sorte, belo i crveno, ali ja sam više radio i želje šta bi ja rado pojeo. I time ste se vodili. Jeste, to je bila vodilja i tu je onda Frankovka, Merlot, Cabernet Sauvignon. I posle na bele sorte idem Sauvignon Blanc i tamjanike nešto ima, sve sam to hteo da i istražim šta je. Da budeš renoliko, malo autohtone sorte, malo ove internacionalne. Ja, jer svakako vino se pravi veoma retko od jedne sorte, naprave se kupaže, da se dođe do ukusa drugih i onda je drugačije vino nego ono iz jednog vinograda, jedna sorta i to da. Se zna šta je. Kakve nade polažete u ovu 2022. Što se tiče prodaje i toga, to ide polako, doći će. Imam veliku nadu. Doći će jedno malo više koje ćemo uložiti negde, u piramidu, na primjer. Da. U onu degustacijnu salu. Tako da kada ja sa moje strane završim, mogu deci da
ostavimo da, što... Da. Postoji li vino koje je najteže bilo proizvesti? Zapravo... Sa kojim ste se najviše namučili? A, ne, nema toga. Nema toga? Nema toga. To se dobije recept i po njemu se radi. To. Nema ono, a sad mi je ovo teško. Vino napraviti uopšte nije teško, nego ga čuvati, održavati i voditi računa da ima kvalitet. Da vam poželimo svu sreću. Ono što sam ja načula jeste da vi planirate da proizvodite organsko vino. Jeste. Tačno je i to. Međutim, potrebno je izvesno vreme da se to aktivira. Da pozovemo sve ljude, da dođu, da se kao mi ovako lepo provedu jeste, ovde, da posete Čurug i vinariju jeste, Puhača i da uživaju dobrim vinima. Jeste, i to je prirodna atmosfera. Tako je. Nema usiljenosti. Može se čuti i crkut ptica može i uživati se s mojim bitkama. I lobiti riba. Tako je. I pre svega u dobrom društvu. Hvala vam najljepše na divnoj energiji, hvala vam na gostoprimstvu, pa se vidimo ponovo nekom priliku. Važi, kad bude piramida gotovo. Tako je, dogovoreno. Dogovoreno. U to ime živeli. Živeli. Naša priča počinje 2006. godine, kada je osnivač vinarije Ignacije Tonković odlučio da posadi vinograd. Mesto, kao što ste videli, se zove Bački vinogradi, samo selo, i što govori da nekada jako puno vinograda bilo u ovom kraju, međutim, danas to nije slučaj, nema više uopšte nijednog vinograda, tako da taj neki početni deo da se radi vinograd ovde i itekako ima smisla. U ovom ovde kraju bilo su dve sorte koje su popularne, znači bela sorta koja zove kevedinka i crvena koja zove kadarka. E sad, kevedinka je važila, odnosno vina od kevedinke su važila za kučijaško vino, a od kadarke za gospodsko vino. Tako da, opet i tu je bilo lako odlučiti se za sortu i odluka je pala da to bude kadarka. Onda smo dalje krenuli sa analizom zemljišta, ovo tlo ovde, kao što kod nas vidite, je peskovito tlo i to je itekako podobno za kadarku. Naša sva vina se zovu po kompozicijama Franca Lista, naravno mađarski kompozitor, živao preko 200 godina i on je volao da, jako da pije vina od kadarke. I njegov prijatelj, tadašnji Papa Pio IX, takođe volao sa njim da uživa u vinima od kadarke i naš osnivač Ignacije Tonković je znao za tu informaciju, pa je uspeo preko bačkog episkopa i mađarskog konzulata da dođe u kontakt sa ljudima iz Vatikana i da pokuša da vrati tradiciju da se kadarka pije u Vatikanu i uspeo je, kažem, 2010. godine na praznik Sveti Urban 26. maja. Ove vina su poslata prvi put u Vatikan i sad eto, imamo neku tradiciju, svake dve godine šaljemo vina tamo. To je neka zanimljiva priča da se kadarka opet pije u Vatikan. Vino se rađe u vinogradu. Eto nas u vašem vinogradu. Rekli smo posađenje 2006. godine na peščanom tlu. I šta je to što najviše pogoduje kadarki kao sorti ovde u ovom delu Srbije? Prirodno, kažem, kroz ta istraživanja koje smo i radili i koja su vođena, ovo je nekako najbolje tlo za, odnosno deo Srbije za ovu sortu. Kažem, kod nas je sve pesak, radimo trenutno sa dva klona. U pitanju su, znači, stari vinograd od 2006. godine je jedan klon i tamo kad ste ulazili s desne strane, to nam je mladi vinograd, on je star 5 godina. To nam je neki drugi klon i pokušavamo, eto, da izađemo jedno i drugo, pa da možda negde radimo sinergiju ta dva klona, posle u vinu. Tako da, eto, kažem, ispitujemo i neke druge klonove kadarke. Da izdelimo mi ovo? Što da ne. Pa da idemo do podruma? Može. Koliko se razlikuje proizvodnja crvenih vina od kadarke od proizvodnje belih vina od kadarke pa do penušavaca? Pa dobro, ima razlike, pošto je, ajde, belo vino smo rekli napravljeno od crnog grožđa, verovatno mnogi ljudi ne znaju da to može da se uradi, može od bilo koje grožđa, može da se pravi belo vino od crnog grožđa. Opet, kadarka, pored svojih nekih mana koje ima, dobra je za to da što nema toliko obojnu pokožicu, pa kada se taj ceo proces radi, može da se napravi još bolje, da kažem, belo vino da se ne oboji. Za puno dobrih godina i puno dobrih vina. Živeli! Hvala lepo. Živeli. Kao što kaže rečenica na vašoj boci, naša kadarka je istorija u boci, ispričana na modern način. Upravo to.
Dragi gledaoci, odjavljujemo se, ali samo do narednog utorka, kada vas očekuje novo izdanje emisije Umetnost u čaši. Nadam se da ste uživali u prethodnim minutima. Još jednom vam želimo srećne novogodišnje i božićne praznike i ne zaboravite, za živeli uvek postoji dovoljno razloga.